Projekat Ukus Beograda postoji već 5 godina i profilisao se kao gastrovodič kroz Beograd. Nešto malo više o ovoj priči reći će nam i tvorci, jel tako, ovog projekta. Vanja, dobar dan, Vanja, dobrodošla u emisiju Mr. Kitchen. Hvala. I Jelena. Dobar dan. Jelena sa dva prezimena, nikad neću zapamtiti ko je šta. Ti si udata Rašković, jel tako, tako a Ignjatić je devojačko, Vanja Vidaković, jel tako. Devojke, kako je počela uopšte ova priča, Vanja? Spojili smo se vrlo spontano, zapravo upoznali smo se preko društvenih mreža, tačnije preko Twittera, spojila nas je sve ljubav prema hrani. Shvatili smo da u tom momentu, to je bilo pre nekih 5 godina, internet nije samo komunikacijono sredstvo, nego publici treba ponuditi nešto više. U tom momentu to su bile, mi smo odlučili da to budu recenzije beogradskih restorana. Tada to niko nije radio, hrana je naša velika ljubav, volimo mnogo da jedemo i da spremamo kako kod kuće, tako i u restoranima. I onda smo se spontano okupili. Šta spremate u restoranima? Ne spremamo ništa. Nego samo jedete. Idemo da jedemo. Reku, potpuno anonimno. Projekat, idemo profesionalno, spremamo profesionalno jedemo. Profesionalno je. Potpuno anonimno. Sviđa mi se ta priča. Tako je. Pričat ćemo mnogo još kada budemo kuvali o toj priči, ali me interesuje ko sačinjava tim. Ja znam da tim niste samo vas dve. Da, tako? Ima nas još dvoje. Imamo jaču četvrtinu Nikolu. Nikola je možda najiskusniji što se tiče ugostiteljstva. Gastronom, on najviše voli da jede. Tako je, neko ko voli jako tradicionalnu kuhinju. I našu Aleksandru, ja i Aleksandra smo međuvremeno postale kume. Aleksandra je neko ko jako dobro poznaje internacionalnu scenu, živela u inostranstvu i ona daje taj pečat najviše od svih nas. E sad, ja ću sada da vam napravim u stvari jedan lep slatki namaz sa malinama i sa avokado. Može? Može. Ajde da vidimo šta će Ukus Beograda da kaže za ovaj namaz. Gledamo namirnice. Krem sa avokadom i sa malinama. Stavljamo prvo jedan ceo zreo avokado u secka. Zatim stavljam ovde i bademe koje sam prethodno natopio u vodi. Recimo da stoje nekih 3 do 4 sata natopljeni u vodi. A zatim stavljam i maline. Ovde možete da stavljate i drugo zamrznuto voće, recimo kao borovnice. I da to onda zaista bude fino. Stavljam zamrznute maline i stavljam dosta meda, jer je ovo jedan slatki, slatki, slatki namaz. Sada je samo ostalo da sve to lepo smutim u svom secku. Evo baš ovako. Pa da se lepo počastimo za početak emisije. I evo ga, namaz je gotov. Kao što vidite, on izgleda ovako, prilično lepo i zavodljivo. E sad, ovo je hladan namaz, zato što sam ja u svom frižideru imao samo hladne maline koje nismo uspeli da otopimo, ali ovako hladan namaz može da ide, ti si mi rekla, odlično na vrele palačinke. Savršeno. Uz neki krem, čoko krem, to može da bude stvarno super. Jelena, evo, izvoli. Hvala. I Vanja, da probaš samo malo. Sad znam da je prehladan, ali ovaj, pretpostavljam da je i ukusan. Sad ćemo da vidimo kako izgleda. Baš je ukusan. Iznenađujući ukusan. Odlično. Ovo je stvarno dobro. Kažem, znaš da se ja vrlo često iznenadim u svojoj emisiji kad pravim premijere ovih namaza i kažem, ovo je stvarno dobro. Ko bi rekao? Ja bi ovo jela. Da to nije samo za slikanje. Nije samo za slikanje. U Mr. Kitchen ništa nije samo za slikanje, sve je jako ukusno. E, idemo ljudi odmah da pravimo prvi recept. Jelena Rašković iz Ukusa Beograda danas priprema pečene batake. Ovde imamo nekoliko namirnica. Prvo i pre svega... Imamo batake, bataci su otkoštani. Znači imamo otkoštane batake i imamo ovde povrće, imamo razno povrće. Tako koje... imamo malo paprike, imamo paškanata i malo mlađe krompira, nije skroz mladi krompir, ali je fin sa tankom kožicom i dobro. To ide kao, da kažem, garnirung. Sada treba da naseckamo ovo, je li tako? Važi. Na... kockice, kako tako, god hoćeš. Tako, na krupnije kriške. Na krupnije kriške, pošto to sve ide zajedno sa batacima, tako, tako da se peče. A ti stavljaš batake unutra u jednu plastičnu posudu i sada ćete vidjeti u stvari način na koji Jelena oblaže batake začinima, je li tako? Tako je, to je najpraktičnije, zato što nemate... nikakvu prljavštinu po kuhinji, sve je čisto, sve je uredno, jako se brzo završi, sve se stavi zajedno, ubaci se u ovu kutiju. Aha,
ja mogu da stavljam i ove, ovo povrće, jel tako? E sad, dok ti stavljaš sve te začine koje smo pobrojali, ti meni malo da pričaš o tome koje su recenzije najbolje, koja vrsta restorana ljudima u Beogradu najviše prija, prvo to, i šta je ono što ste vi probali da kažeš, e, ovo je stvarno jako dobro? Pa, ljudima najviše prijaju novi restorani. Čim se nešto novo otvori, to je odmah hit, ljudi vole da idu, posebno što se malo onako oslobodili su se sada, više poznaju hranu, više poznaju različite kuhinje. Na početku je to bilo malo problematično, kogod je hteo da služi sushi, kogod je hteo da služi nešto malo neobičnije, imao je problem da privuče goste, jer je ljudi bilo sramota što ne znaju. Sad su se malo edukovali i opustili, sada to drugačije funkcioniše, zapravo čim se otvori novi restoran, on je maltene odmah pun. Dobro, zašto sam ja mislio u stvari da su nacionalni restorani najpuniji? Jesam u pravu ili ne? Nisu. Naprimjer, tu se dešava jedna interesantna stvar da su sada u nacionalnim restoranima mladi. To je meni bilo veliko iznenađenje. Mi smo imali prilike da razgovaramo sa ljudima koji drže odličan nacionalni restoran na bulevaru, koji su nam rekli da su njima pretežno gosti studenti. Pretpostavljam da im nedostaje domaća kuhinja. A i pretpostavljam da stranci najviše idu u nacionalne restorane, jer ono što mi tražimo kada odemo negde preko, to su nacionalna jela. E sad, mi smo sada, sve smo pomešali, jel tako? To je to. Jednostavno, jel treba nešto malo ulja da stavimo unutra? Ne, ovo se bez ulja peče. Peče se bez ulja zato što postoji način na koji to možete da osigurate, a to je da se piletina sa kožicom stavlja prvo na kožicu. Onda ta kožica otpušta masnoću, ta masnoća natapa ceo pleh i nema potrebe ni za kakvim masnoćom dodati. Dobro, i sad samo promešamo, je li tako? Dok se sve ne obloži potpuno, može i kesa, ako nemate veliku kutiju, stavite u kesu. Ovo je super varijanta u stvari kako obložiti, a da ne zaprljaš ruke. Ništa ne zaprljaš, sve čisto. Moraš posle da pereš ovu posudu. E, stavljamo sad sve ovdje, sve, da, samo znači vodi računa da ti kožica bude pileća na dnu. E, sad pronaći pileću kožicu na dnu. Ajde. Aha, to je ovako. Znači, ajde, ovo ide na dno. Igrici, tako je. Dobro. I cijelo povrće u stvari ostaje. Tako je. Manje više dole. E sad, pre nego što ovo stavim u rernu, koliko se peče? Peče se pola sata, 45 minuta, ne znam kako vam je rernu. Dobro. Na 180 ili 200 stepeni? Na 200 stepeni. E, stavljamo sve ovo u rernu, ovo se kuva, to jest peče sljedećih 25-30 minuta, tako si rekla, možda nešto malo jače. Ja ću sad malo da se družim sa Vanjom, pa ćemo onda zajedno da se družimo na trećem receptu. Može? Može. Hvala ti. Sljedeće jelo, isto tako prilično ekonomično, koje pripremam u emisiji Mr. Kitchen zajedno sa Vanjom Vidaković, jeste projica sa duvan čvarcima. Meni se sviđa što su to duvan čvarci, što je ono, jedan tradicionalni srpski specijalitet. Tako je. Šta imamo ovdje od namirnica? Potrebno nam je kukurizni griz ili kukuruzno brašno, obično brašno, jaja, sir, duvan čvarci, ulje i kisela voda. I ovdje imamo? Prašak za pecivo. Prašak za pecivo. I to je praktično ono smuti pa prospi, jel tako? Tako je. Majstore. Vrlo jednostavno. Majstore. E, ali mnogo mi se ovo sviđa. Ovo je Vanja donala i kaže, ovo joj je srećna modla za mafine. Super izgleda. Tako je. Evo kako izgleda. Baš je dobra. E sad, dobro. Možemo sve da krenemo da pripremamo, ako nemaš ništa protiv. Tako je. Stavljamo po 6 kašika brašna. 6 kašika, znači od svega 6. Može da bude i dupla doza, ko želi. Ovo je neka optimalna, recimo kada vam dolaze prijatelji, popravite uz neku večeru dodatak. Aha, ovo je dodatak, ali može uz neko mesište, uz suvomesnato. Uz salate, kao što ćemo i mi. Da. E, a mi ćemo na kraju da pravimo tu jednu salatu koju ste odlučili. Tako je. Znači, prvo mešamo brašno. Brašno. Dodat ćemo sir, sitni. Aha. Zatim ćemo tu da stavimo 2 jaja. Lupamo 2 jaja. I ostalo je samo još, jel tako, ulje, so, prašak za pecivo i duvan čvarci koje stavljamo unutra. Kakva je onda tekstura kad staviš duvan čvarki? Da, neki mnogo lepši ukus i meni je pikantnije kada se dodaju i duvan čvarci. Može da se pravi i bez, ko ne voli. Toliko ulja staviš? Svaka čast, Vanja, ti... 150 ml. Samo si oslobodila ruku. Svaka čast. 150 ml. Tako je, tako je. Dobro. I jedan ceo, pretpostavljam, prašak za pecivo? Nije, nije. Pola, jel da? Pola.
Pola praška za pecivo. Sad ćemo prvo malo ovo da umutimo i onda ćemo da dodamo i duvan čvarke. Dobro. E sad, kad se kaže recenzent hrane i kad gledamo kritike hrane i restorana, vrlo često znamo da to može i da se kupi. Da se razne kritike mogu kupiti u raznim oblastima i umetnosti, u sportu itd. itd. Koliko ste potkupljive? Potkupljivi nismo. Kada smo se zapravo nas četvoro spojili pre nepunih 5 godina, odlučili smo da radimo to iz ljubavi zato što volimo hranu. Svako od nas ima svoj primarni posao od kog zarađuje i ovo je počelo nešto iz ljubavi, ali u momentu smo naravno došli i do nekog profita koji se desio umeđu vremenu. Svakako se nije desio od toga što sarađujemo sa restoranima. Mi u restoran dolazimo potpuno anonimno. Mi međusobno iz sajta Ukus Beograde ili sa nekim prijateljima. Otišli smo na večeru, došli kući, fotkali suptilno, došli kući i napisali tekst. Tako da... A reci mi, molim te, sad napišeš tekst. Jasno. Tako kako jeste. I sad, tekst je, može da bude pozitivan, može da bude neutralan ili može da bude negativan. Jeste dobijali i neke negativne stvari, tipa neke pretnje, nešto, kad napišete loše stvari? Desilo se nekoliko puta da su nas kontaktirali iz restorana. Zapravo tu kritiku ne shvate, da kažemo, dobronamerno, zato što je potrebno nešto da se popravi, da bi im ljudi se ponovo vratili i došli. Nego to je napad na nas. Tako je. Vi nam urušavate posao. Baš tako. Tako da smo imali nekolicinu neprijatnih situacija, ali nisu tu neprijatne. Evo neprijatne situacije, ali zbog čega ljudi reaguju da, recimo, bila je loša kritika. Šta je ono što je loše i koje su merila toga da ti kažeš ova hrana je loša? Mi uvek kažemo da mi nismo ni profesionalni kuvari, ni profesionalni recenzenti u tom kontekstu, nego smo ljubitelji hrane i prenosimo naša lična iskustva. Da bi ljudi, svako ima svoje, da tako kažemo, ukus. Mi prenosimo ono što mi volimo i na koji način se nama dopada hrana. Da bi neki ljudi koji žele da odu u restorana prema nekim istraživanjima koje kažu da se to dešava kod nas u Srbiji, vrlo često kada su neki veliki događaji u pitanju, odnosno ili godišnjice ili nešto slično, i onda da znaju, ok, šta je to sigurno, pošto većinom... Izvolite, multitasking. Se voli ići na sigurno. Šta je to sigurno što ja mogu da poručim, a što će mi biti lepo u tom restoranu? Evo, ja ću ti pomoći, ne moraš sve. Ok, treba nam malo ulja. Gledaj, evo ovako. E, super. Ma da, samo da stavimo malo ulja. Možeš još malo samo da staviš na ove posljednje dve. Mada izgleda ok. Maravica. Maravica, koliko sve si potrošila, sad nema. E pa dobro. I sad polako stavljamo. E sad, da ti meni kažeš jednu stvar, ovako iskreno. Dobro. Je li bila ona varijanta, nazovete šef restorana ili direktor ili vlasnik, kaže, ej, Vanja, slušaj, imam jedno 200-300 evra, daj napiši neku dobru kritiku, a? Nije se dešavalo baš tako direktno, ali svakako se dešavalo da nas kontaktiraju i da pitaju da pišemo o restoranu njihovom. Da li je u pitanju neki novi restoran u gradu ili zapravo su videli kako mi to radimo i žele malo marketinga na taj način. Svakako to nije moguće. Ono što mi uvek kažemo da jeste moguće, to je intervju sa šefom kuhinje, sa kuvarem i na taj način da se predstavi recimo neki novi meni. To svakako postoji mogućnost. Ali recenzija kao recenzija u kojoj se ocenjuju sve stavke koje se nalaze na blogu, apsolutno nije moguće i toga se držimo od početka. Molim te, po čemu ocenjujete? Postoji nekih 6 stavki koje ocenjujemo. Usluga je jedna od prvih stavki. Uvek se zapravo polemiše i kod nas, da li se u restoran ljudi vraćaju zbog usluge ili zbog hrane? Zbog usluge, ja odmah da ti kažem. Odmah ti kažem, prvo, vraćam se zbog usluge, ako mi je tamo prijatno, ja ću otići i drugi put tamo, bez obzira što je neko jelo bilo lošije, probat ću neko drugo, pa ću im dati drugu šansu. Ako je usluga loša, neću se nikad vratiti u taj restoran. I to je vrlo, vrlo često. Ali dešava se da ljudi kažu, ok, ja idem zbog hrane, zato što ne idem toliko često u restoran i volim da idem na sigurno u restorane i da ću lepo da jedem. Donesi ti fenomenalnu hranu i baci na sto i kaže, izvolite, pa neću da ti se vratim nikad u životu. Pa je li tako? Jesam u pravu? Jeste, jeste, jeste. Mi se slažemo. Naša odluka je uvek da se vraćamo zbog usluge. E, ovo sada ide u rernu na koliko? 190 stepeni na 30 minuta. 190 stepeni, 30 minuta. Mi imamo još jedan recept, u pitanju je šta? To će biti jedna salata, lepa, vitaminska i Jelena
vi i ja ćemo to zajedno da kuvamo. Mi kao gledaoci ili ja? Ti. Dobro, ništa, idemo odmah na recept i vraćamo Jelenu u studio pa kuvamo svo troje zajedno. Salata sa cveklom i sa leblebijama, zajedno sa devojkama iz Ukusa Beograda pripremam, ali ja ne bih rekao da je ovo samo salata sa cveklom i sa leblebijama. Ako bacite pogled na moj sto, vidjet ćete da ovdje svega ima. Uštedili smo na svemu drugom, ceo budžet je otišao na salatu. E sad, ja ću da seckam crveni luk, a vi se sad raspodelite u principu šta hoćete da seckate i da se malo vratimo na priču o restoranima. Može. I ono što me interesuje, negdje sam pročitao da beogradske restorane vrlo često prate kontroverze. Tako šta je. To znači i zbog čega beogradske restorane prate kontroverze? Pa mi imamo specifičnu situaciju što se tiče ugostiteljstva, pošto ugostitelji su nekad bili profesija i time su se bavili ljudi koji su, da kažem, bliski tom svetu, da li su se za to školovali, da li im je to nekakav porodični biznis. Uh-huh. Kod nas, kogod uđe malo u lovu, voli da otvori restoran. I onda imate, u stvari, zanimljive vlasnike restorana. To su osnovne kontroverze kod restorane, se odnose na vlasnike. Dobro. I onda ljudi vole da čuju ko su vlasnici restorana, vole da se o tome piše. Posledno kad su ti novi restorani u pitanju, svakog zanima ko sad to drži. Restorane se ulaže veliki novac. Aha. I u opremanje i u reklamu. I negde je to ljudima valjda interesantno da znaju ko iza toga stoji. Zbog toga, na primjer, jedan tvoj kolega, kad je otvorio restoran, to nam je bio jedan od najčitanijih tekstova. Stvarno? Da, zato što je javna ličnost. Zato što je popularan, tako, dobro. Tako ti ja preporučujem to. A, jel tako? Dobro, ne znam o čemu se radi, ali reći ćeš mi posle emisije. Ja ovdje stavljam ceo ovaj luk koji sam naseckao. Nećemo ceo da stavljamo. A ja mislim da je pola dovoljno. Stavi, tako je. A voliš li, ne voli da secka, ali voli da jede. A voli da jede, da. Ali ruke da ne mirišu, a posle... Ma nije to, samo da ne plačem, imam šminku. Samo da ne plačeš, dobro. E ovako, stavili smo ceklu, stavili smo luk, stavili smo kozji sir i stavljamo sada i šargarepu sečenu na štapiće. Ja sam tako ovog sira. A? Isekla da je ovo prava proteinska salata. Može. Meni se to sve sviđa. Zapravo jeste i zbog leberija. E, Vanja, reci mi, molim te, znači ima vas četvoro. Ko je za šta zadužen? Svako ima svoj neki drugačiji specifičan ukus. Aha. Nikola je veliki tradicionalista. On je zadužen za domaću našu srpsku kuhinju i isprobavanje u nacionalnim restoranima. Anja, kao što je Jelena i rekla, je živela vani i zapravo ima neki internacionalni ukus. Uh-huh. Jelena je egzotika. Jelena je egzotika. Pikantno je. Dobro. Ja, kao što se vidi, balansiram. Kao što sam izabrala recepte. Salate su mi omiljene. Tako, dobro. I volim light neke verzije, ali vrlo često volim da se prisetim i nekih naših tradicionalnih jela, možda pripremljenih sa nekim dodacima kojih nekad nije bilo, da tako kažemo. E, sad mi kažeš, što se tiče Beograda, koje su kuhinje u principu one koje su po vama možda najbolje? Pa to je baš stvar ukusa. Baš to izbjegavamo, zato te klasifikacije, zato što je to baš stvar ukusa. Mislim, o ukusima se ne raspravlja, upravo zato što se sve razlikuje. Ja volim, recimo, japansku hranu ja i znam da u Beogradu volim. Ima mnogo dobrih restorana sa japanskom hranom. Ali je falio do skoro, evo, nedavno se otvorio Izvini, francuski. Moram da te prekinem samo na jedan mali sekund, da se malo vratimo na klopu. A to je da ja pripremam sada i dressing koji ćemo koristiti za ovu salatu koja je prilično bogata. Za dressing stavljam senf, stavljam aceto balsamico ili balsamico krem, stavljam maslinovo ulje koje je u ovom slučaju dodate su neke biljčice. Sa aromom, tako je. Sa aromom, bit će malo ljutkasto, pretpostavljam. Mrvicu hoće. Mrvicu ljutkasto i dodajemo med. Eto, to su četiri sastojka koje ću sada da spojim, a tebe sam prekinuo, izvini molim te. Ne, nema nikakvih problema. Uh-huh. Stvar je u tome da, pošto nam se razlikuju ukusi, mi negdje izbjegavamo da ocenjujemo ukus na taj način, kao da li je nešto ukusno ili nije ukusno. Iako za neke stvari postoje, posebno za neka specifična jela postoje principi kako se sprema i znaš šta da očekuješ. Ako treba bude ljuto, treba bude ljuto. Ne možda naručiš nešto ljuto, a ono nije uopšte ljuto, to je problem. Da. Međutim, fale neke kuhinje još uvijek kod nas. Ja bih jako voljela da postoji korejski roštilj.
To je najbolja hrana na svetu i jako je zdrava. To ne znam kako je moguće da još uvijek nemamo. I nismo do skoro imali ozbiljan francuski restoran. Tek evo, pre par nedelje se otvorio jedan specifično francuski. Ali to je meni nešto što fali. Mislim, ta je kuhinja toliko kao poznata i svi o tome pričaju. Međutim, ne možeš ti u Beogradu, maltene, ne možeš da probaš francusku kuhinju. A znaš šta je problem? Što ja mislim? Da, evo recimo kada smo već kod kontroverziji, kad smo već kod vlasnika, ja mislim da je veliki problem da vlasnici ulažu ozbiljna sredstva u restorane, a ne ulažu u kuvare. Tako je, i kvalitet namirnice. Tako je, i mislim da će osoblje jako lako da nađu, a u stvari kada otvore sve, zatvaraju restorane baš zbog toga što hrana nije dobra. I to je ono što moraju da rade prosto na tome. Jer kuvar je taj koji im u stvari donosi. Koji nosi restoran. I prinosi sve ostalo, nosi restoran i nosi identitet restorana. E sad, jesmo mi ovo sve lepo iseckali, devojke, a? Jesmo. Malo orašasti. Jesmo stavili leblebije? Leblebije nismo, dodajemo orašaste, da dodamo leblebije i to bi bilo to. Dodajemo leblebije, evo Vanja, možeš da dodaš leblebije i ja ću da polako stavljam i ovaj dressing. Je koristi neko i dalje onaj naziv naut za leblebije? Naut koristi se naravno, da. Ili slanutak. Ili slanutak, bravo. Jesmo sad sve stavili, jel tako? Malo golice. Ljudi, ovo je stvarno proteinska bomba. Tako je. Jer ovdje ima baš dosta proteina svuda. To može da bude salata kao samostalan obrok. Bukvalno može kao samostalan obrok. Ali mi ćemo ipak sa projicama da jedemo. Malo projice, malo mesce. Tako je. Mesce. E, ništa, mi ćemo sad ovo da završavamo salatu, da lepo serviramo sva tri jela. Idemo odmah na savet dana i onda idemo za mali sto da vidimo kako smo sve servirali. Vareni krompir neće dobiti sivu nijansu ako se odmah nakon kuvanja izvadi iz metalnog suda. Sa divnim devojkama iz Ukus Beograda napravili smo projice, kao što ih sada vidite na vašim ekranima. Ja sam na početku emisije napravio jedan slatki namaz sa avokadom i malinama, zatim jednu malo bogatiju salatu koja može da služi kao obrok salata i na samom kraju vidite i pileće batake zajedno sa razno raznim povrćem. Ostalo je još samo toliko vremena. Dragi moje devojke, da vas pitam šta je za vas Ukus Beograda? Ukus je mnogo. Ali recimo kada nam dođu neki prijatelji ili stranci, poslovni partneri u goste, ono što obavezno treba da probaju, Moskva šnit. Krempite. Tako je. Dobro, to je tvoj ukus Beograda, je li tako? Tako je. I? Ili imaš nešto? Neki ćevapi, burek sa Kalenić pijace. Dobro, je li imaš još neki favorit? Pa svako ima nekakav svoj lokalni, ima nekih jako dobrih mesta koji imam dobrih kobasica, ja volim kobasice. Dobro. I još samo jedno pitanje za kraj. Domaća hrana ili restorani? Svako ima svoje. U suštini, restorani kada vam je nešto konkretno potrebno, posebno ako ste singli ili ako ste sami sa partnerom pa vam se ne pravi ručak. Međutim, ovako nešto kao što su ovi bataci ne možete dobijeti u restoranu, malte ne ih nigde nema, to je pravi nedeljni ručak. Vanja? Izbalansirano, tako. Izbalansirano. Hvala vam mnogo što ste bile današnji gošće emisije Mr. Kitchen. Nadam vam se opet. Vidimo se i sljedeći put. Hvala i vama što ste nas pratili. Vidimo se sutra u isto vreme na isto mesto. Mr. Kitchen, prijatno izviđenje. Današnju emisiju Mr. Kitchen koju smo posvetili etno jelima započeli smo sa namazom od prokelja, a zatim tu smo napravili i... Teleću glavu u škemetu. Dobro. Projaru. Projara, vidi kako projara lepo izgleda i kako se lepo rumeni. I na samom kraju napravili smo i... Kupus sa ovčetinom, dimljenom ovčetinom. Kupus sa dimljenom ovčetinom.